I ljudi, evo nas u Hero Serbia Games. Kad sam malo otišao da ubijemo na 3 skeletona iz prošle epizode, sreo sam selo. Da vidim šta hoće villageri. Nemam to. Šta hoćeš? Nemam ni to. Volio bi da imam. Pa znađu se, znaš. Imaš li? 17 vune. Ne. Da. A bele. Sanje sine. Ovo ne uredi toga. Nemo da ja tebe šišam. A, seljak uništava. Ne. Dođi vam. Šta bi ti? Ne. 19 uglja za emerald. Čekaj me tu. Još samo 9 uglja mi treba. Kolicka još 2 uglja. Iron, brate. Govorim da sam ovoliki je propustio. Uvijek moram da gledam. Te da vidim da sam propustio još neki iron. Opa. Nema šanse nađemo opet ugalje. Kao što rekoh. Još samo 2 uglja želim. Ajde da nađemo. Ne ide nam baš. Ja. Ovdje ugalj ne postoji više. Brat. Ja. Da, nema ničega. Možda prihvati samo ovo. Iron. Zaustavio sam bio snimak dok nađem 2 uglja. Yes, 2 uglja! A, treba ćeš mi ti uglju. Idemo po emerald, idemo po emerald, idemo po emeraldom. Irona je dosta u ovoj rupi. Više nego za ovaj pickaxe imamo. Više nego dosta imamo. Imamo skoro za armor. Brate, dobri smo. Dobro nam ide. Ajmo. Gdje sada ni seljak? Potraga za seljakom počinje. Seljaci, ste živi?
Mislim da su umrli. Nisu. 38 mesa. Ja. Ti. Hoći ti. Malo sutra ti već. Ajde, volim te seljaku. Ovaj neće. Ček seljaku, ček. 20 uglja. Opa. Dobro sad. I ljudi, to je bilo to od ove epizode. Našli smo Emerald. To što je dobili.